Мяу, моя принцеса, також і сладка. І ж ти та те два храбра добермана. Чао свіма, зовемся Джес, і я сам супер богата. Ого, какой овдекул! О, дай де ти помазим, Коді. Чао свіма, я сам сі ромашна. Хайде да гледамо новий зазов. Принцезо, хайде да ти заберемо кучу. Како ти се свіджала? А я в ті не слажемся. І ола ружна. О, то е друга ствар. Купуємо. Ето, куча стигла. Принцезо, довезли су хеликоптером. Баш брза достава. Твоя нова куча згода дивно. Торчи брже, моя девочице. Єл, ти се свіджа? А видим, да си одушевлена. Ого! Моя куча е скромнија него кодовок пса. Йо, јаден Коди. Знам да и ти желиш нову кучу. Смисла сам нешто. Могу ти сама направити кучу? Већ сам донела пуно картона. Сад ћу почети. Прво ћу сећи од картона потребне деталје за кучу. Ово ће бити кров. А сад ћу сећи прозор. Ћао! Остало све то составити заједно да испадне права куча за мог Кодија. Овде ће ставити картонску кошчицу да сви знају да овде живи најхрабрији пас на свету. Донела сам ти праву кошчицу. Послужи се. Обожавам те. А шта је код наше комшија? Јао, поред нас живе неке сиромашне. Па добро. Моја принцеза мора да руча. Пријатно, драга. У комплету са твојом кућом је био далински. А види. Имаш личну гардеробу у кући. Хочеш пробати нешто? Хајде! Прво ово! Вау, принцезо! Тако си сладка! И ово ти лепо стоји! Изгледаш савршено! Да, остани овој халини! Знаш, ти ниси принцеза, ти си права кралица! Озбиљно? Зашто обукла куча у то коловновско одело? Коди, ја ћу ти сама направити сву одећу. Дакле, треба ми ово. Сад ћу отсећи све сувишно. И, ето, мислим да изгледа одлично. Вау, баш ти лепо стоји. Девојке, ваши љубимци изгледају супер. Идемо дале. О, не, то је мачка. Коди, принцезо, мирно. Јао, принцезо, смири се! Не смеш се тако понашати! О, принцезо, имаћеш тако леп маникир! Све куце ће ти завидати! Само пази на своје шапе! Свака има осигурање на милион долара! Овој коварђавој лепој фризури недостају само наочаре! О, да, тако је много боље! Коди, упознај своју нову фризерку Ненси! Ненси, ово је моје куће, Коди! Коди, направит ћемо лепотана од тебе! Хајде да почнемо! Прво ћу средити твоје боре! Прво ћу узети ову крему... ...и намазати је на твоје лице! Да! Одмах ће ти уклонити боре! Не брини! А сад је време за ногте! А видим да их дуго нико ни секао. Овде ће требати тестера. Немојте! Онда можда бацач пламена. Плашите ме, не! Окей, онда ово. Озбиљно? Окей, користит ћу маникирне маказе. Досадно. Да, то одговара. Важи, починјем. Још мало ћу ти поправити фризуру. Да, тако је. То је то, све куце ће попадати кад те виде. Јао, и овај пас је овде. Да, да, сећам се да морам да платим. Хоће ли толико бити довољно? Принцеза, дођи, морамо да идемо. Ненси, види колико пара, ха? И ви морате да ми платите. Да, наравно, тренутак. Ево, хоће ли овог бити довољно? Коди, идемо кући. Чао, чао!
Ого, tu će biti takmičenje za kuce. Pogledajte ovu traku sa preprekama. Hajde da vidimo ko će se takmičiti. Neverovatno, danas se takmiče Cody princeza. Ovi siromašni nas prate. Cody, jesi srećan da ćeš se takmičiti? Oj, vi ste tu. Dobar dan, jeste spremni? Ja ću biti sudija i trener. Dakle, krenite. Jeste čuli? A, dobro. Hajde, Cody, možeš ti to? I kreni! Hajde, trči! Oho, Cody je tako brz. Kao da je trenirao ceo život. Odlično mu ide. Svaka čast. Neverovatno. Trči, trči, navijamo za tebe. I čeka ga još jedan zadatak. Oho, i njega je ispunio. Ostalo još malo i kraj. Cody, ti si najbolji. Da, moj Cody je pobedio. Čestitam, to je dobar rezultat. Još niste videli moju princezu? Hajde, pokaži im šta znaš. Probajte, to će biti smešno. Princezo, najbolja si, pamti to. Hajde, trči, trči, šta stojiš? Mislim da nije navikla da trči. A, dobro, sad ću zvati pomoć. Obezbeđenje. A, vidite princezu? Odnesite je na finiš. Važi. Itane, drži jače. Preklinjem te, nemoj da ispustiš. Odlično, stigli smo. To nije u redu, vi varate. Diskvalifikovani ste. Čekaj ovdje, Itan. Treneru, daću ti mnogo para. U redu, vraćam princezu na takmičenje. Sve sam sredio, ne brini. Princezo, dalje morate sami ići. I moja princeza je uspjela. Treneru, ali to nije fair. Što? Ne, sve u redu, nisam ništa video. Princezo, znala sam da ćeš biti najbolja. Ti si moja pobednica. Dakle, pehar dobija princeza. Aplauz. To nije fair. Moj Cody je bio brži. Ups, izvinjavam se. Jeo je pasulj jutros. O, šta to tako smrdi? O, da li osjećaš to? O, ovaj pehar tako lepo blista. O, jao, Cody, oborio si sve njih. Pa dobro, sad je pehar naš. Baš je lep. Hvala na gledanju. Stavite like i zapratite naš kanal. Napišite u komentarima da li vi imate kuće i kako se zove. Ćao svima!